dan, moje ime je Irena Ivović i ja stojim iza imena Mommy's Imaginary Friends. Danas sam smislila da upropastimo jednu Texas jaknu. Zapravo, ta jakna je već upropaštena. Ona ima neku fleku na rukavu, što se sigurno svima vama događa, s tim što vi obično vidite tu fleku sigurno odmah, dok ja prošle su nedeljak nisam primetila da je imam. I sad šta raditi kada nešto baš volite da nosite, a ono ima fleku? Postoje razne rešenja, a ono što sam ja danas mislila da uradim je da napravim još veću fleku da bi sakrila ovu fleku koju već imam. I kada imate tako neki zadatak, jako je dobro da ako imate nekog mladog pomagača u kući, da ga angažujete na tom zadatku. Zato što mislim da je to prava stvar za njih. Jeli, Đureć? Ovo je Đureć. Hoćemo li danas da uflekamo jaknu? Može, a? Ajmo. Dakle, moj plan je da uflekam naravno taj rukav i sad jednu zonu ovde, a nećemo previše. I nemam nikakve boje za tekstil, ali uvijek u kući imamo ove neke DP color ili bilo koje tonere, koji provereno znam da ne mogu da se operu sa tekstila. Tako da ćemo Đurđe i ja danas malo da umažemo ovu jaknu tim bojama. Našli smo ove neke 3 stare raspale četkice. Treba će nam za kasnije još nekakvi razne okrugle stvari da bismo prikoristili kao šablon da iscrtamo nešto. Gomila plave tkanine, naravno igla konac i treba će nam konci za vez u plavoj, crvenoj i žutoj boji i naravno jedna punija deblja igla za vez opet. I posle ću vam ispričati za šta će nam to trebati. A sad ćemo da uzmemo i da malo bojimo ovo. Đurđe, slušaj me sad. Plan je sledeći. Umočiš, ovo je super zato što ima tamo tu neku gustinu pravu. I ovako ćemo kapljamo u stilu Jacksona Pollocka. Može? Aj probaj. Ali nemoj ovako da kapljiš da ćeš umazati sve okolo, nego tako od gore. Hoću ja da uzem malo plave. Ko je bio Jackson Pollock? Otkud ja znam. Pa Bog me jeste kriva kad je toliko velika. On je tako na tim ogromnim platnjama prskao ovako, prosipao boju. To je tako spontano nastajalo, kao džez, kao... Ove valjkaste stvari iskoristit ćemo da ih opcrtamo i da dobijemo zapravo neke krugove jednake veličine. Đurđe, izvoli ovo. Ovi plavi materijali su, evo tebi mala kreda, ti si manje makaza i mala kreda, pošto si ti manji, ne znaš. Su uglavnom neke isto stare košulje, farmerke i tako dalje, dakle iskoristit ćemo ovdje isto neke opet otpadke razne od materijala. Treba i meni. I krenut ćemo da radimo. Treba i tebi, naravno ti treba. Koji želiš materijal? Daj. Dobro. Ti ovo prisloniš, opcrtaš i onda isečeš. Treba mi jedno 5-6 takvih od tog tvog. Hajde, kreći. Krećem ja. Da bi napravili jedan cvet, potrebno je sad uzmemo ove kružiće i savijemo ih na pola i potom još jednom na pola i onda možemo napraviti ovako recimo neki oblik, kao da je malo crculence i sad ćemo to raditi sa većinom ovih cvetova za početak. Treba će nam igla i konac, običan konac. Dakle, ovako, na jednom mjestu ćemo spojiti ovo. I onda ga prišiti ovdje za ovu podlogu.
da li je tu možda još ko? Se otvore sve. To je sad taj jedan cvetić od 6 latica, mada ja verujem da može sad tu da se dodaje još. Napravit ćemo nekoliko tako tih cvetića od ove tkanine. Sad kad je jakna ofarbana, to jest uprljana i cvetići su napravljeni, sljedeće što ću raditi je da ću staviti cvetiće na jaknu. E sad, s obzirom da kada se ovi cvetići, kad su našiveni direktno na jaknu, onda ako se peru zajedno sa jaknom, to sušenje je noćna mora, izuzev ako nemate sušilicu, a većina žena ovde nema. Tako da sam ja napravila od svakog ovog cvetića kao mali broš i tako ću da zakačim kao broševe za ovu jaknu, pa kada budem prala jaknu onda ću sve to lepo da poskidam i da odvojeno održavam. Zašto cvetovi? Isto se dobije taj neki kontrast, bitan je princeza par. I sad ja bih još izvezla nešto, mada još uvijek nisam sigurna šta tačno. U ovim bojama koje sam koristila da uprljam jaknu, to su crvena, žuta i plava, i sad razmišljam i o tome gde bih u stvari to nešto vezla, nešto mi se deluje zanimljivo, ovaj unutrašnji deo ovog rukava, možda ovdje s ove strane ovo. Ja imam ove male đerđefe, ali nije obavezno da imate ovo, možete vezati i bez toga. Ovo vam je zgodno ko ne zna, ko nije nikad ranije video. Zategne lepo tkaninu, tako da možete bez problema da vezete. I sad ja čak ne bih ovdje ni crtala neku šaru, zato što želim da to opet bude nešto ovako kao...